Dobar dan, dragi prijatelji, znani i neznani, svi vi koji pratite kanal Herztajma. Hteo sam jednu, po meni, važnu stvar, dakle, negde da podelim sa vama. A gde postoji greška u sistemu vašem i zašto se neke stvari ponavljaju stalno i zašto ne možete iz tog začaranog kruga da izađete? Pa to je slično kao recimo sa, da kažem, sa možda pušačima, koji kada, ne znam, puši, onda kašlju, onda ujutru ustanu, kašlju, onda se dešava to da kaže, ja moram da prestanem da kašljem, onda uzimaju onaj siru protiv kašlja, onda uzimaju na sve moguće načine se bore protiv toga, a u stvari suština je da se prestane sa pušenjem. Znači, samo to prebacite na polje kockanja. Znači, ja redovno dobijam vaše mailove ili putem Vibera, poruke ili već kako god, gde kažete, ja ponovo sam dužan, ja to ne mogu da trpim, hoću da se razdužim, ali neću da kažem roditeljima, ja sam ponovo prokockao platu, ja sam u problemu, evo sa devojkom sam se posvađao, ona mi pruža podršku, pružala mi stalno jednom, drugi put, peti put, evo sad je otišla, ja bih hteo da se to promeni sve, ali nigde ne kažete ja želim da prestanem sa kockanjem. Znači, to je osnova, to je baza i to menja sve. Dakle, to je uzrok, aj probajte da zapamtite to, znači to je uzrok svih vaših problema. A ti problemi su posledice kockanja. Razumete? Znači to što ja dužan sam, dužan sam. I kada dođu roditelji i kažu, evo ti 2, 3, 5, 15 hiljada evra, vrati dug i nemoj više da si ovo, šta se dešava? Pa vi ponovo zadužite pare. To je samo jednostavno mogućnost da uđete u novo dugovanje. Ništa više. Znači, vi se posvađate s devojkom, pa se pomirite peti put, pa vi kažete, neću više nikada, ja tebe volim. I onda dođe šesti put, sedmi, ponovo, znači, doviđenje, ode, i ode zauvek. Onda upropastite neke šanse u životu koje vam život sam daruje i koje vam sam nudi. Dakle, probajte da razgraničite te dve stvari. Prva je uzrok i kada mi pišete i kada se obraćate, znači nama u Herztajmu, možete da se obratite isključivo ukoliko želite da rešite uzrok. A ta kuknjava, ja odugujem, ne bi da kažem roditeljima, ako im budem rekao, već su mi vraćali dugove, pašće u nesvijest, posvađaš se, to zovete potpuno besmisleno. Niti želimo da radimo sa vama, niti želimo da se družimo sa vama, niti da vam odgovaramo na takve nebuloze. Znači, to, te posledice, posledice ima milion posledica, ali je jedan uzrok. E sada, za sve vas koji ste u Beogradu ili okolina Beograda, imate mogućnost, dakle, da se javite i da zakažete konsultacije tu gde vam je najbliže. Dakle, postoji asocijacija za rešavanje problema sa kockanjem. Flash. Možete da se javite na telefon, evo ja ću reći 063-342-106 i da zakažete, dakle, konsultacije, da odredite dubinu problema i da tamo lagano, bez velikog napora, dakle, uđete u proces da uzrok, ponavljam, razrešite. Dakle, flash, asocijacija za prestanak kockanja, znači za rešavanje problema sa kockanjem, Beograd 063-342-106. Kao što smo snimili film za vas, koji možete besplatno da gledate na YouTube kanalu, kao što sam
knjige napisao koje možete besplatno da čitate, čak i da slušate opet na tom YouTube kanalu. Kao što ima ko zna koliko sati, znači materijala po raznim emisijama i tako dalje koje možete besplatno da gledate, tako možete, dakle, sada tamo gde vam je bliže, da ne morate čak do Novog Sada da idete da bi vi rešavali svoj problem, da idete i da to razrešite ukoliko želite da vam se život promeni. Ako ne, probudit ćete se za 5 godina i bit će jao kako da vratim dugove. Za 10 godina, jao, ostavila me žena, odvela decu, jao, od mene ništa neće biti, jao, skrenuo sam na pogrešan put i sad trpim posledice tih rupa i neravnina i čitavog haosa koji se nalazi na tom putu. Nemojte to sebi, znači, da uradite dok još možete da se vratite i da birate pravi put. Vratite se, jeste to bolnije, jeste to možda teže, ali je dugoročno jedino pravo rešenje i jedino ima veze sa životom. Sve ostalo ovo što živite sada jednako je mučenje. Dakle, to vi sami znate, ne moram ja da vam objašnjam, to je jasno što bi rekli jedan kroz jedan. Evo, veliki pozdrav od mene, dakle, i zapratite kanal Caps Time-a. Ukoliko hoćete, ukoliko vam trebaju te informacije, javite se, ukoliko smatrate da želite da rešite uzrok, ako ne, onda zbog posledica nemojte se javiti uopšte. Pozdrav!